Dobar dan, dobri ljudi. Ja sam Živko Bajić, Sremskih Karlovaca, Srbija. Doka 30 064252 sedmice. 021-882-406 Sveta Fruška Gora. Ovo što vidite, ovo je spoj jednog dečka što zna da radi u ZBrush-u i što taj ZBrush meni nije teo da objasnim do kraja, jer sam se ostavio, pa nisam imao vremena, nisam baš za vajanje. Već nešto sam pohvatao malo u Photoshopu, nešto sam sam znao, pa radim u Photoshopu. Inače, da radim u ZBrush-u, mnogi bi trčali za mnom i dizali dva prsta i pitali koliko koštaju časove gospodine Bajić kod vas. No, na ZBrush nikom nije interesu da me nauči, ali ja ću ga sam polako vremena naučiti. Ali ne ove verzije, već mnogo napredniju, ja ću baš vidjeti ko je direktor, pa ćemo potom potom. No, ne bih previše da iznosim detalja, pošto ova moja poruka se obraćam se svim ljudima na svetu, znači ne pravim razliku bogat i siromašan. Znači, jednako gledam sve ljude u jednom metru i molio bi vas, znači, veoma bi vas molio obe strane, i sirotinja i bogataštvo, da nađi zajedničku liniju. Šta znači zajednička linija tolerancije? Zajednička linija tolerancije znači da svako kopiranje proizvoda što radi Kina i što moraju zapadne kompanije koje uloži silni novac u tim dizajnera, po 150 ljudi radi na jednom dizajnerskom proizvodu, izbace ga tek posle dve godine, dođu pametni Kinezi, maznu to, samo malo promenu nadole Nike i prodaju to i uzmu za 10 godina i zato su sad Kina druga zemlja po bogatstvu. I nije mi ni čudo što zapadne zemlje neki izbjegavaju Kinu. Ja bih molio i kineske smart timove da slušaju ovaj moj video, doće to i do vas. Znači, jednostavno da napravimo jednu zajedničku liniju u kom cilju. Znači, zaštita intelektualne svojine, sve preko 15% je kopiranje. Znači, evo, vidimo ovo. Ja sam, na primjer, uzeo ovde 8% levi ogrtač. Desni na ramenicu sam uzeo 5%, 8, 5, 13%. Ja dalje nisam ulazio, 13% sam uzeo nešto na sebe što je od mog kolege. Šta to znači? Ja njega nisam iskopirao, ja to ne prodajem. Ovo što vidite da, to je kompletno moja kreacija. Plus kosu me on častio, ja to je da. Ovo gore sam ja nešto se igrao, pravio, nije lepo iz kolu Photoshop. Znači, evo vidite, to kaže dobrodošli u jednu virtualnu kompaniju jedino. To ne valja i kad je jedina. Znači, ja bih molio sve ljude iz Kine i Rusije da naprave paralelu u ovome svetu, Second Life, u virtualnom svetu Ameriki. Zašto paralelu? Zato što u ovom svetu vlada pravilo kopiranja, nema prava niko nikom da plaća. A kako to funkcioniše? To funkcioniše, pričam ti priču da goveda riču. Ja sam teo da platim časove kod dotičnog, dotični je rekao ne treba platiš časove, ali to ne treba da platiš časove, je meni sada dao jedan level više. Hvala dragom Bogu što to sve tako ispalo. Ja sam sada vrlo, vrlo shvatio na jednom malom primjeru kako se u stvari funkcioniše. To sve ovako funkcioniše. Ako nećeš da platiš na Drini, platit ćeš na Ćupriji. Što znači? Neko ko neće da vam naplati 200-300 eura časove, on će vam uzeti 2-3 miliona eura na vašim idejama. Jer smatra da su ideje džabe. Ideje nisu džabe. Pošto ja to ću sada vam dokazati da ideje nisu džabe na dva primjera. Evo, jedan primjer da vidimo. Otićemo kod čovjeka koji se zove, on je tu, neko me hakuje, sada nema veze. Ja sam non stop pod hakovanjem Nemačko, to zahvaljujući Telkom izvozi Nemci i Mađari. Nemci i Mađari su boli decu malu u Dunavu, a Nemci šta su radili dva rata, pa nek se ispita. Mislim, ne znam ko je pisao istorijavite, ja hoću na, odem na slike, on mene tu šalje nešto šta ja volim, evo došao je do slike, ja sam kao neko udruženje, tu sam nešto, šta sam, on meni tu otvara. Jednostavno, internet vam funkcioniše po sistemu da te smori. Evo, ovaj čovjek, vidite ovog čovjeka, taj čovjek ima malo veće čelo, kažu koji ima veće čelo, on je inteligentan. Znači, on je čovjek jadan, vidiš i da ovdje samo svinje valjaju u Evropu, neki Marković, koji je bio najveći valjator svinja za vreme Obrenovića. On je valjao toliko dobro svinje da smo mi bili jaki u to vrijeme. Tako da treba da je sramotu ovu ekipu posle Titove smrti šta je uradila i proćerdala to malo. Bili za Titovo vreme života, ja mislim da smo bili negdje među prvih 50 u ekonomiji, ne znam tačno,
treba eksperti da kažu, ali sad smo 210. Tako da hvala momci za ovih 33 godine koliko ste zezali tu malu praznu ladicu koju su Nemci ostavili za svetska rata. No, da ne skrećemo sa teme, ovaj čovek je otišao trbuhom za kruhom u Ameriku i na čega je naišao? Naišao je na kapitalistu koji ga je ucenjivo, naišao je na udeni kapital, ali da ti iskoristi. I iskoristiš ga, on na kraju priča s golubicom. Ovu golubicu, druga, jedno sam ja slučajno, nepažno, poslao na onaj svijet, ali vidite, ovo je druga, to je znači poslao mog komšije nezano za njega, za gospodina Nikola Tesla, nekom je laka duša u raju. Znači, za njegov visok stepen inteligencije, ja mislim da ICQ 7777, veoma visok. Znači, on je čovjek vizionar 300 godina unaprijed i stvorio neke stvari koje su i tajne i čuvaju se nekim sekulima CIA i nekim sekulima druge obaveštajne službe. No, da ne ulazim u to, da uđem u tome to što je ovaj čovjek podario svijetu nešto, a šta je podario? Ubrzo je svijet ka propadanju ili ka uzrastanju. E sad vi izaberite, na vama je da birate. Vi možete propasti za jednu sekundu, izmisliti treći svjetski, a možete za jednu sekundu okrenuti sve u ljubav i izmisliti rajski život. Znači, ja ovaj video sada snimam, jako mi je žao što je 30 minuta, ograničen ovaj glupi kineski mobilni telefon, pa ne može dosta stane, ali u cilju tome da kažem vam kako treba da se radi i koje norme treba da se postavljaju. Treba da se ovake postave normi u Srbiji. Pošto ja vidim da u Srbiji trend važi, onog najjadnijeg i siromašnijeg njega sedi maksimalno glup. Znači, u tom sistemu ne može to tako da prolazi, gospodo. Znate iz kog razloga ja mislim da to ne može tako da prolazi? Iz jednog razloga, sad ćemo pokazati. Evo, tu ima jedan običan vic vezano za to. Evo, vidite šta je u modi. Gole žene, deca sa cuclama, banana. To je u modi na www.netu. Znači, vidite. Ovo je jedan, znači, Angela Merkel. Ja sam vidio neku kreaciju, neko sigur, ja sam samo uzmeo napisao Angela Merkel. Ovo sam napisao Adolf Hitler, pošto ovo je uspunio, ja ne vidim drugčije da vuče za interese Srbije. Ne. Ona vuče za interese da nemački narod super živi i svi koji su blizu Nemaca i koji Nemaca, Nemcima ljudske grupe, oni mogu da dožive. A oni koji imaju drugčije razmišljenje, oni treba da mrvice jedu okolo stola. To nisam za to, jer se vrlo dobro zna kako su oni formirali u švajcarskim bankama kapital za Uniju. Znači, molio bi Evropsku uniju, molio bi Nemačku da malo uvaže smart tehnologiju Srbije i pomognu koliko je to moguće. Znači, da ne bi došlo do takvih kreacija. Vidite, ovo je jedan poklon Čavezu, Čavez je kadio govornicu Ujedinjenih nacija, no to je nebitno, gospodin Putin. Ovo je jedan moj video otvaranja grožđima u svjetskoj ekonomskoj krizi, oni praznik prave vina i kao neko vino, pa probajte to vino, to je neka bljutevina, da je teška. Vidite, ovo je momke, oni hoće neku revoluciju. Rekao sam, gospodine Bajću, mi bi sve da rešimo na ulicama ratu. Ja sam tako razmišljao ranije do 16, 17, 17, 19, 20 koje, ali sad sam drastično promenio razmišljenje kako se jedan čovjek ubio zatvor, ja sam shvatio da je svaki život dragocen. Prema tome ja nisam pristalica tih anonimuskih ideja. Ja sam pristalica ovih ideja, doduše ovo neki malo modernistički, ali lepi je dizajn, no, ili ovih ideja. Znači, da, vidite ove ideje. To sam ja pristalica, tu je ICQ 8888. On nikad neće ništa nažal uraditi svoje raci. I neke gluposti, i ratove sa lekovima, ratove sa bombama, ratove sa... Mislim, nećemo ratove. No, isto također. E, vidite, on je najpomeni, on spava, nedelja, baš ga briga, inače danas je nedelja. E, znači, ja sam sad ovo krenuo da bi vam pročitao nešta. Tu su neki hangout, uđite u hangout, vidite, i onda vas izbate, ovaj čovjek je jedini smart iz Google-a, Bog mu dao zdravlja, ima tu pametni momak, ja se inače na Google-u inače družim, zato što su to dosta pametni kupljaju. Ovo je, vidite, poklon jedne, iz srca Srbije jedne gospođe, koja je veoma humana i romantična, ovo je isto poklon jedan, a tako, da li biješ neke poklone, ovo isto, ja volim golubove, ne znam zašto, koliko sam dobio te poklon golubove, zavolio sam golubove. Vidite, ovo je moj predlog, znači, crnog sveta, ajde da uđem u tu sliku. Pre nego što ću vam pročitati nešto. Vidite, ovo sam ja pre godinu dana u ružama moje majke koja nam se sadila, žena voli tako cveće. Ovo bi svijet trebao da bude sreće. Ovo je gospodin profesionalni biznismen. Znači, ja njega vrlo uvažavam i cenim. Znači, totalno ga cenim. Neki pričaju loše, ja nemam nikakve loše zamerke. Ovog čovjeka najviše cenim zato što je top profi, znači, biznismen, menadžer i sve živo. Znači, u sve se razume i sve zna. Znači, ja sam za skidanje kape i pitanje dizanje dva prsa, gospodine, hoćete me naučiti u tom i toj sferi.
U nekim sferama, treba ga dopuniti, niko nije rođen za sve, pa ni ja. Ovo je tim koji ja mislim da bi trebao da 3 godine vodi svet, znači kao jedan savjetodavni tim, znači japanski premijer, brazilski premijer, norveški premijer, Stoltenberg, gospodje iz Indije, gospodin iz Kine, Kina, Japan, Pakistan, znači tu su moje neke ideje, gospodin Crne Gore i Srbije, naravno, tu Srbina nisam stavio, ali smatram da sam ja, živim u Srbiji, uduše malo područnjaci od super treće klase tehnologije na Balkan i Zezena. Hvala vam kompjuterske kompanije, pošto ove treću klasu izvodite. Probajte to u Nemačkoj da prodate, u Nemačkoj prva klasa stiže. No, hvala vam. Hvala vam na ovako divnim ekranima i ovo što hoćete. Jako je žalosno da pre 5 godina računar koji sam kupio za 37.000 dinara, sada košta 47.000 dinara, isti takav računar je još lošiji od mog. E, toliko o Srbiji i prodavcima računara. Mislim da će se ne... Pazite, to je sve zemlja, znači da se ne bi sad gubili, sve zemlja gospodina koji je ostavio traga da bi ova zemlja bila napravljena. Nećemo sad da merimo brzinu, telefonu, do toga ću ulazim, to je već s kriterija evropski to ude se, kad merite na nasim sajtovima brzina 16 MB u sekundi vam je 2,7 MB na nasima. Svi evropski vam prikazuju tu brzinu 9, 8, 7, kako ko je udaljen od pošte, pošto su razvijali, ljubavnicama su pravili vikendice u Telkomu i u PTT-u zaposleni, viši činovi, niži činovi, oni su poslušni kao i suda. No, vidite ovaj krug. Ovaj krug bi trebao da reši jedan deo problema u svetu. No, o tom potom. Ne bi sad puno, jer vidim da se jako, jako puno kradu ideje. Ja sam tu pisao na par adresa za tu krađu ideja, što ja predlažem. Pošto ne bi ja nemam 50.000 eura da zaštitim svoje ideje, znate. Ja bi da ideje za sirotinju budu jednostavno, znači, ideje da, za sirotinju, siromašne ljude koji nigde ne rade, da budu besplatno zaštićeni. Jednostavno da se uvedete, to se obraćam i Evropskoj uniji. Znači, ja neću potpisati ulazak u Evropsku uniju, ja ću izaći ako Srbija uđe u Evropsku uniju, ja ću otići da živim na Kubi, zato što smatram da ipak ću u Kubi imati više sluha za moje ideje, nego što ću imati više sluha u ovakvoj Srbiji, koja koliko para, toliko muzike mi daš ispod stola, koliko ja vidim. Jer da nije tako, ne bi Orgobanka Taba koji će rekao, ja se odričem mojih 680 stavljao na 550 ili 500, ma odrekli se ti na 2000 socijala uzimao moje, a daj ti meni tih 550.000, što ja treba da učunim u partiju da tamo trčim da vamo leo desno po sastancima i da bi ja kao, on je zaslužan čovječe, borio se, samo je sedeo i pričao. Toliko se pričom i sedenjem borio da je stvorio Srbiju. E, nećemo o smaranjima, daj da pričamo o inteligenciji. Jer ja moram, koliko puta moram da se vraćam na ovog čovjeka? Koliko puta, zar vam ovo nije nikakvog traga u mozgovima? Zar treba sada da opalim PIN televiziju da uporedim sa ovim čovjekom? Šta mislite, šta bi ovaj čovjek rekao za tu muziku? Koliko bi je dugo gledao ili ostao sa svojom golubicom i hranio? Zašto on ostao sa svojom golubicom? Pa shvatio je da kapitalistički sistem nema dušu. A kapitalistički sistem u stvari nije kapitalistički, to je čista obmana. Kapitalistički sistem je Srbija. To mi je komunistički sistem gdje se sve znaju ekipe koje spamuju, koje smaraju, koje kradu ideje, koje kradu najbolje dizajnere u svetu pa ih guraju ludake, koje kradu djecu na sudovima pa to pretvaraju da je normalno, koje bombe nazivaju anđelima, koji pevaju kad padaju bombe. To su tako komunističke zemlje. Znači Amerika, Srbija, nikakva razlika. Samo što tamo je razvijena ekonomija, a ovdje je ekonomija 50 godina razrađena, tamo razrađena 30, a ovdje 50. Zašto 50? Pa da ima Amerika neke budale jeftine, sa sitne pare da im rade, posle oni to unovče i šta ti ja znam. Ne bi sad o tome da ulazim, no vidite ovaj tim, ja se nadam da malo područnjice, vidite kompjutere čudna stvar, ali eto, ja mislim ovaj smeš kladi sve. Dobro, i ona ima područnjake, vidite da i ona naravno, svi imaju područnjake. Nema ko nema područnjake. Znači, šta je to? Loša voda, niko ne pije, niko sve ga zmrzi da izvor dole. Eto, to smo mi, lenji, ne idemo do izvora. Uvatili se ovo s pravom mobilnog telefona koje ubija 30% možda mu ćeliju. Niko se ne pita zašto. No, svrha celog ovoga snimka je da mi uđemo, ovdje neki kaže foto. Šta to znači foto session? Vidite sad kao nešto, pa ovi kao da me snimaju. No, nećemo dalje. Imam ja tu jako puno lepih slika, pošto sam ja najgluki dizajner na svetu, zadnje mjesto.
ovo je, nije bitno, pismo, dolazak, odlazak, ovo je moj kanal, nije ni bitno, ja ću sada više kanala da otvorim, pošto vidim da sam ja strašno čovjek koji je izmanipulisan. Znači, jednostavno, budale bez dva razreda škole, sve vaše ideje usisaju, 80% to pretvore, samo malo urade korekciju i ovo te budale dižu po 10-20 eura, 5000 eura i čak vas zovu kući da vas zezaju. Eto, toliko o moralu u Srbiji, šta nam je ovih 33 godine Pink kultura donela, ne znam kada je Pink nastao, kada je Pavlo šutirao sa podniđe onim čuvenim, gde su svi Srbi trčali i toliko su voljeli žene da su slušali na američke, one, žene neće mu detalje. No. Evo vidite, tu se neke slike otvaraju, tu se neke zatvaraju, evo vidite mene, ovdje sam ja prvi dizajnerski rad uradio u komunističkom autu Stojadinu. Šta sam ja u njemu napravio, to znaju Karabčani. Starosvetovci, ali koji su novi došli, oni pojma nemaju. U tom autu je diskoteka, tu vam je mnogo unutra zlata, spolja crno, unutra zlatno. Ja dizajn koji sam predlagao da idu po 4 izduvna creva zlatna nazad i da ona eksplodira kad se pali petarda za one pozorišne predstave partizanske, majka mi je rekla, nemoj milicijine, milicijine, na kraju stvarno izbije neki milicijane se i napije, on kaže, jel imaš ti licencu da ti se ovaj tanjir nazad okreće se policiju, pošto se jedan otredski tanjir 1995. 1997. sam rekao da će za 10 godina biti stakleni stolovi u modi i to je došlo. Znači, jednostavno, ja sam čovjek koji je vizionar, ja sam čovjek koji je stvorio voda vodu u dizajn, sad ćemo se vratiti na voda vodu, šta sam ja rekao, znači, a ništa od toga nisu ispoštovali. E, sad bi molio državu Srbiju da me zaštiti. S time, što će napraviti jednostavno ti koji će reagovati na prijavu za krađu intelektualne svojine i onome što je ukravito, ovo je Larry Page, prijatelj, ovo je moskovski deo Google, znači kompanije koja je najjača u svijetu. Znači on je moj prijatelj, ali ne sad da se ja hvala, on je moj prijatelj. Ja vam samo pozivam na Google Plus da dođete, jer tu on svako će biti prijatelj, niko vas neće spamirati, niko vas neće obrisati. Znači, Google Plus je jednostavno kompanija koja je profesionalna. Vidite sad ovo, pogledajte, ja sam Word jedno srce, sve jedno srce, to najbolji dizajneri na svijetu, otvorio sam grupe tu. Pogledajte ovaj produkt, ajde odemo i otvorio sam Matrix King Studio, znači jednu virtualnu malu radionicu da bi učio ljude, pošto ljudi misle da znaju, a ne znaju. Ti su najgora, taj najgora vrsta ljudi, s kojima često nekad dođem da mi malo usisavaju energiju, pošto pojma nemaju, zobilazili su školu. Oni misle da znaju, a ne znaju. To su najgori vrsta ljudi. Najbolji su oni koji znaju da znaju, a nikoga ne spamuju. Znači, znaju da znaju i znaju koliko znaju. E, ta grupa je jako, jako malo, 1% na svijetu, do 3% ima takih ljudi koji znaju da znaju. I mirni su. A najgori su koji misle da znaju, a ne znaju. E, vidite ovaj produkt, voda, voda. Znači, 9 mjeseci pre nastajana, Bogan iz Beočina, proverice, 66. godište, homoseksualac, moje ženi kaže, nema mjesta za tanjir, inače ja ne volim žene, ja sam homić, ajde ti Žiko sedaj, ja kad sam sedaj, ja sam prolazio pored jednog izvora kojeg je sada Nemačka platila za ove požade po Srbiji, Nemačka platila da zatruje taj izvor, Nemačka ili neka obaveštena služba koja nije u interesu da u Srbiji se razvija, mislim, ne bi nam bombe, kako mogu bombe biti anđelske, nećemo sad u detalji da vraćamo stare sekire, neko ostanu zakopane. No, da mi vidimo ova voda voda, vidite, ja sam čovjek u tom kojima vozio nervozan kola, kupio satelitski tanjir, ispred kompanije Sinako vozio kola od kompanije Sinako. Ovim putem pozdravim gospodina doktora Vojislava Koštunicu, Bog mu dao zdravlje i dug u životu od 120 godina, jer je čovjek shvatio šta je meni urađeno. Ušao u kompaniju, blokirao sve pare u budžet Srbije, tako se to radi. E, da je za nijansu još da najavljaju ICQ-a gospodina, opet se ja moram vraćati, pošto vama sve mora skrcati, vam ovo gospodina. Znači da je blizu malo intelektualnog ICQ-a gospodina Nikole Tesle, gospodin Vuja Koštunica koji je vladao Srbijom, gde je Lidija Gvozdin, gleda sekretarica, znači jednostavno bi dao procenat gospodinu Živku Bajiću od 3% od ovoga ili koliko on hoće, pa bi ja mogao dalje da se radim. Ja sad ne bi se u Srbiji, ja bi držao predavanje u Japanu o dizajnu, tamo gde je ova voda voda 2011. prvo mjesto osvojila, ovo sam vam ja, znači, zašto sam ja ovo napravio? Da se zna da sam ja u realnom životu, dugu, gerenci sam treće, ne znam, to je čim si oko prvog, tu si među prvima, znači,
Ne ulazim u to, sad sam ja neka fata. Ja sam samo rekao, ko prvi promeni komunistički krug u Srbiji i napravi kocku, preugovornih bilo šta, i odnese tu vodu planinsku u Dubaju, uzet će pare. Oni sve u Dubaju, zato kad sam zvala Đorđića, uvek je na nekim sastanke. Ja sam ga zvala za auto na plin za 10, 8, 7, 5000 eura na 10 godina. I da mu vratim i sve platim što sam oštetio. Znači, ne renta kar, tražim auto što sam dao sa postupu ideje. Zašto? Zato što sam mu dao usmeno. Pa i usmene ideje koštaju. Imaju detektori laži, izađe se na detektor laži, smanji se procenat naplate usmene ideje, ali za 10%. Ne vidim zašto je grej usmeno nekom nešto reći. Ne možemo svi pisati. Mnogi ljudi imaju milijarde ideja. Gdje bi meni bio kraj kad ja pisao ideje? Pa ja bi pisao rat i mirove, tonove i tonove. Šešir bi bio malo deta za mene. Malo deta, ja sam tražio da imam šaka, sad im kažu oni tamo iz Batenice. Ne, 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 Zasturić je to moj, ovaj, zastavnik tamo, što je tamo. On kaže, ne, žive Zasturić se bre, čoveč, on kad dođe tamo 10 žipa oko njega, nemoš ni do njega doći kako šigra šaka, neće on i prihoditi ozbiljno zdravo, dok je bio tu. Eno sad tamo, stiče prava u Hagu i no, ne bi želao to nikome. No, da se vratimo na Google Chrome. Šta ću da kažem kod Google Chrome? Ovo je znači jedna grupa. Vidite kako Google daje zapošljenje. Znači 12 ljudi likovalo. Zašto? Zato što sam ja Srbi. To nije dato Srbima, Hrvatima, Bosancima i ostalim ljudima. Ma zašto bi oni uzimali pare? Znate kome je dato? Samo belosvetskim kriminalcima iz Amerike. Istina. Istina, da. Znači, da se razumemo, dato je samo, ovo bi volio da sluša gospodin Obama i Michelle Obama, znači gospođa kraljica Elizabeta, lažim uvažavanje, gospodin Vladimir Putin. Znači, bogati krugovi jakih zemalja jednostavno nemaju interesa da siromašne zemlje imaju mesto pod kišobranom kolača para na internetu. Kako pare funkcionišu na internetu? Ima više načina da zaradite pare, čak ima milion načina. Jako je bezobrazno to što oni koji znaju neće da uče. E, a ti si što misle da znaju, a ne znaju i neće da uče. Oni greše, jer pri učenju drugoga oni idu na veći level. Ne, oni sebično čuvaju za sebe znanje. Sebično misleći da samo će oni biti bogati, a gdje ćete s tim parama, moje pitanje? Gdje ćete s tim parama? Kupovati šipove, lečiti komplekse iz mladosti? Gdje ćete odneti negdje pare? Ne. Čemu je bogat čovjek? Ako nauči milion ljudi da radi, da je srećno, ili ako milijarde i milijarde eura drži samo za svoje dupe i ispod sebe stavlja i oko sebe i gradi kuće, palače, gradove i samo se štiti i telohraniteljima, ljubavnicama. Čime je bogat čovjek? Onaj koji plaća ljubav ili onog kojeg vole bez plaćanja? Hajmo malo razmislimo. Zato se obraćam svim ljudima, znači da se formira jedan tim, jedno da se otvori telo, koje bi u cijelom svetu funkcionisalo i zvalo se zaštita intelektualne svojine za siromašne ljude. Zašto? Zato što sam ja prvo i prvo na kompaniji Google pokradem, drugo i drugo, na kompaniji YouTube pokradem, treće i treće. Na kompaniji Facebook pokrade. Kako pokrade? Pa sad ću vam pokazati. Kako to funkcioniš? To ovako funkcioniš. Evo da uđem u neki profil primjera ko tu poker igra. Mnogi beže iz jedne kompanije gdje sam ja sad direktor pisao neko intelektualno pismo, Second Life, beže da rade u Facebooku zato što ovdje postoje ne izražuju. Ovdje nikakva pravila nema i nema intelektualno nivoa, gospoda Nikola. Nema. Jednostavno, da bi došao do neke pravde i pravila, moraš se izboriti sam na pošten i bez laganja način. Ako lažeš, laži su kratke noge. Ovaj čovjek nikad u životu nije lagao. Zato je ostao zapamćen za vek vekova i nikada neće njegova duša zaboriti. Čak da neki smatraju svetim, ja isto ga smatram svetim. Znači, Bog mu dao zdravlja. Znači, treba da se radujemo životu, treba jedni drugi da pomažemo, znači, ne treba jedni drugi da spamujemo, da krademo ideje. Kad već ukrademo ideje, ako zaradimo 20.000 eura, pa šta je teško uzeti
15.000 eura pa reći ovo je tvoje, a više ovi 5.000 eura to je moje. To je stvarno moje, stvarno sam ti uzeo ovo, uzeo sam ti ovo, a joj, zahvaljujući tebi, a joj, joj, joj. I kad bi se svi tako ponašali, ne bi nam trebao ovaj sud ili ne treba to da je sud. To treba da je tim kojem se rapostira šta vam je ukradeno, iznesete usmeni iskaz, iznesete pismeni iskaz, detektor laži proveri, strana se pozove koja je ukrala ideju, i ta strana plati, molim lepo, 70% na ostvarenje prihoda, nek timu ide 40%, 35% nek ide ono koje je oštećen, doživotno nek ide i svi njegovim pokolenjima. Zašto da se nekom krade intelektualna svojina? Znači, počevši od američkih kompanija, znači, počevši od tele kuće i sve firme u Americi, znači, ja ne želim da nijedna firma u Americi bude pokradena i ulagala milijone i milijone eura i ugomile ljudi koji su pravile timove, da bi neko došao i rekao, o, da, ja ću iz Kine da vas, nemojmo tako raditi, nemojmo jedni drugima podmećati. Nije lepo, ja ti izvinjam zbog mog glasnog tona, ja to zbog muzike. Ja sam tu htio da vam malo i goje pusti, malo energije, no, doći će ta energija, tu je negdje goa, evo, tu je ta goa, ajde vidimo. Vidite, poslušajte sada ovu muziku, evo, slušali ste pravo sam. Znači, čujte sada ovu muziku kako nabija energiju. Ovo je muzika za rad, ovaj. Nema, ovdje se ima da se radi. Mi smo se, Srbi, svi ostali narodi Srbi što žive, dužnije poštovanja svima, mi smo se, brate, ulenjili sve zemlje oko Srbije, lenje, glavni prodlog oko Srbije su podići i već im se 5 budžeta rasurenih političarima, mešetarima, pumpa da bi se samo podići imali. Rumunija, Mađarska, Bugarska, to je meka za podiće. I to je nama se piše budućnost. Pošto nisam kazao jednu vrlo važnu ideju. Odnosi se na naše političare u Srbiji, SNS, SPS i ovi sad što vladaju ovu Velju Ilića ekipu i Maku Boja ima jedan ispod nokta što vlada. Znači, šta vas ja pozivam? Ja vas pozivam čisto logičko-matematičko zaključivanje. Ako se socijalna pomoć 11 godina isplaćuje 9 mjeseci, a ustanovljava se da se u mrtvim opštinama u kojima ne može i drvo da rodi, a ne posao, može naći posao. Da ti koji to ustanovljavaju, da vrate 3000 eura da su podmitili da rade u opštini, pa da ga tako na takav način traže, pošto tako oni su to zaključili u toplim sobama i sa namještenim poslovima preko političkih partija ili preko 3000 eura. A da, ona 3-4 mjeseca što se ostaja se gođu zidovi gdje nigdje u Evropi se tako ne isplaćuje socijalna pomoć, samo u Srbiji i Hrvatskoj, znači zemljama koje su kriminalne i dan danas, da se to uvede praksa, da političari 3 mjeseca ne podižu platu, niko od policije 3 mjeseca, svi u državnim jaslama 3,5 miliona Srba što sisa državu i osisao je, dosisao da je brod u mulju, ne može ga izvući, 3 remunkera, 2 kineska, 3 ruska, 2 američka, neće vas izvući iz mulja u kojoj ste potonuli brod. I niko neće da vata te da čiste krlju što od vrha, ne, oni su pametni, oni čiste krlju što socijalno ugroženi što iz ovu za neke gluposti. Žmigaca se dva očešćala ili ovaj čovjek nima šta da jede, pa iznu dva robu da proda nešto trživi. Bože, za čega se bori u Srbiji protiv bezobraznika ekonomski. Pa to je van svake pameti. Ajmo, molio bi političare po 3 mjeseca, doživotno, kao i socijalno pomoć što ste odredili, i u Hrvatskoj se to obraćaju u Srbiji, znači zemljama kojima se to krši. Sve jasle koje državu sisaju 3 mjeseca da se ne plaće. Molim, odmah sad i slično. Ovaj video će otići u mnoge timove. Nemojte mislite Srbi da će ovaj video samo da ostane od Srbiji. Tako koliko prikažu ovi lažovi. Uslovno lažovi vam ne daju poslovi. Vas vrte u krug kao i oni Google, kao i Facebook. Svi su iste funkcije. Vrte vas u krug u fazonu samo Amerika, Britanija, dole Australija, Kanada, malo Austrije, deo i gore Nemačka, i malo tih zemalja u oni samo mogu, i malo Rusije, da, oni samo mogu da prave pare. Svi ostali nepoželjni, uzet će deo kolača ovima, nemojme tako razmišljati. Onda mora novi network da se pravi, nova mreža, sve novo, da bi se drugi ljudi zaposlili. Ovako stvarno ide se ka jednom ekonomskom kolapsu što ne izdrživi. Znači, molim sve ljude koji su sad u politici ili u 11 godina zadnji bili u politici primali plate, da vrate po 3 mjeseca platu. Inače, da vam odmah kažem,
ja lično vam kažem, ne želim nikom da preti, da ste vi svi potrebni da pozvani budete na sudu. Da vas tuže svi socijalni ugroženi Srbije. Tužbu protiv vas da dignu što ste ih smarali. I krali i lakali.